taj rad ima vrlo velike sličnosti sa motivima Pirotskog ćilima i naravno da smo mi pozitivno odgovorili. Drago nam je da umetnici koji žive i rade u svetu, poput Zorana Mojsilova, poput Rodića i poput nekih drugih, žele saradnju sa Pirotom i neke od svojih umetničkih dela, neke od svojih radova žele da poklone gradu. Mi ćemo naći adekvatan prostor, organizovati prevoz na onim slikama na kojim smo videli, taj rad nam se sviđa, zaista možda se uklopi u ambijent Pirota i vrlo je važno da gradske prostore ukrašavamo nekim skulpturama, umetničkim delima, drugim radovima koji nisu diskutabilni po kvalitetu, po izgledu, nego upravo mogu da učine prostor lepšim i zanimljivim. Mi smo upravo to uradili i na glavnom gradskom trgu, na takozvanom Belom trgu, kada smo razmišljali koje skulpture da postavimo, bilo je vrlo logično rešenje da iz 1. maja pozajmimo skulpture i kao što znate tamo imate japanskog skulptura sa skulpturom suza, imate skulpturu Žena i muzika koji je francuskog skulptura poreklo i Zec koji je naš skulptur. Da smo počeli da radimo te skulpture, vrlo bi bilo teško da izaberemo idejno rešenje, ko bi ih radio, da ne pričamo o tome koliko su one umetnički vredne i stvarno vredne. Tako da ta saradnja sa ljudima koji su se afirmisali u svetu, nama je sigurno značajna i dobrodošla.